samo mi imamo sobstvene paradigme i načine kako mi mislimo da realno stoji. Ubeđeni da uvek vidimo istinu, a u stvari najčešće vidimo sebe. Kad god nisam zadovoljan rezultatom, bilo kojim, racionalnim, komunikacionim, emocionalnim, ja se zapitam da li ja vidim istinu realnosti. Mi smo od malena ušli u odnose koji se zovu moja pobeda, tvoj poraz. Da li sam ja taj koji razume da sve što dam u stvari je moje? I da što više dajem, ja u stvari više primam. I da na tom tragu tragam za sopstvenom paradigmom koja možda to treba da promeni. Sposobnost da priđemo jedni drugima podrazumeva rizik. Mora se platiti cena. Da nam stavovi se budu povređeni, vrednosti i verovanje da ljudi misle drugačije od nas. A to je lepota i bogatstvo. I to je veliko finale koje se tako zove, a to je sinergija. Sposobnost da naše individualne kvalitete slavimo, da veličamo različitosti i da se radujemo tim različitostima.